Ja ovo smatram ne samo obavezno, već zadovoljstvo da pratim utakmicu, a i obavezno je da posle toga ljudi čuju šta Dejan Čelar kaže onome što se događalo. To je kao kad poslodavac izađe da kaže kako mu je firma radila tog dana ili tokom meseca. Ono što sam ja danas video je lepo, ponovo lepo, na ovom prelepom terenu, u finom ambijentu, dva dobra tima. Dobra razlika se na kraju videla, 4 gola, ali živo mi interesuje šta ste rekli igračima posle ovoga. Ne morate sve, s obzirom da se portal prati, ali onako neke utiske. Generalne makar. Rekao sam im da one stvari koje treniramo su se videle danas na utakmici i to je jako bitno, jer bez obzira što želimo uvek da pobedimo, bitno je da pobedimo i na naš način, da budemo različiti, autentični, da igramo fudbal, tako je. Ono što sigurno još možemo da dignemo na viši nivo je ta igra u defanzivi. Imamo isuviše talentovanih igrača koji se po navici iz nekih prošlih vremena oslanjaju na ofanzivnu igru. Mi, lepo je reći da idemo na gol više, ali kvalitet jedne ekipe je kad može da igra u oba pravca. Tu ne mogu da kažem da sam nezadovoljan, ali je razlika kad odigrate 60 minuta u jednom ritmu ili 90. Ja uvek želim da to bude 90 minuta. Za poslednju utakmicu, s obzirom da nismo igrali sa protivnicima sa strane, mogu da kažem da sam... I da niste ovde bili. Tako je, da nismo, evo prvi put 90 minuta, mogu da kažem da sam zadovoljan. Mi smo imali jake treninge i prethodnih dana, tako da su ovo praktično utakmice iz priprema, da niste skroz sveži, skroz agresivni i brzi kao na takmičarskoj utakmici. 2 slobodna dana, 6 dana treninga, pripremnik do nedelje, mislim da će biti još bolje, još kvalitetnije. Ono što sam video, to je vi tražite sigurno na jedan drugačiji način da se lako kreću, da otvaraju, da lopta ide, da su pokušavali da vašim rukopisom igraju i jedni i drugi, što je dobro. Vidim da ste i promenili neke igrače, tako da imate na umu ono da će se moći da menja. Rekao sam vam juče, 5 promena, praktično pola ekipe, pa ideja je da se zadrži jedan kvalitetan ritam. Svi imaju nadu da će igrati. I da se što veći broj igrača integriše. I pored toga, znate da nas čeka jedna sreda, još ne znamo koja, sa Zemunom, tako da možda bude i nekih rotacija svesno napravljenih da bi smo bili sveži. Mogu da kažem da sam zadovoljan i da verujem da neće biti velika razlika u odnosu na prethodni period na takmičarskoj utakmici. Naravno, znate i sami, mentalitet i pristup, energija su suštinske stvari u sportu i u fudbalu, i ukoliko budemo izašli motivisani i voljni da pobedimo tu utakmicu, verujem da će tako i biti. Videli smo jedan evropski gol, Nikčević Šarić. Jeste, pa Bojica je primarno došao kod nas kao krilo u momentu, kao zamena za Patija, kada je bila priča da će ići u inostranstvo. Međutim, on je prihvatio svoju minutažu, utakmice je kretao sa klupe, međutim ima još jedan kvalitet da može da igra i desnog beka. Pošto se Mali Kostić povredio lakše na treningu i nije danas bio u kombinaciji, probali smo i opciju umesto Vlajkovića da i Bojica da odigra, i on je jako kvalitetan igrač, sposoban. U Srbiji fali desnih bekova, pogotovo u ovim reprezentativnim selekcijama, tako da je on veliki potencijal srpskog fudbala, sigurno. Dobro, rekao sam, ima vremena, iduće nedelje ćemo da još jednom razgovaramo. E sad, van ovoga hoću nešto da vas pitam. Ja sam utakmicu gledao sa Miroljubom Đorđevićem. Da. On je naša legenda, da. Mi smo privatno dobri drugari. I ono što mi je drago da se njegov sin vrati, on je imao neke svoje mladalačke probleme u Beogradu i da. Ovaj povratak ovde mi deluje i porodično i vaspitno, i on je naše dete ovde, a uz sve to zna da igra fudbal. Evo, ja ću biti skroz iskren. Miroljub i vaš otac su dobri prijatelji. Yes. Mislim, ja čoveka nisam još uvek upoznao, ali pitao sam ga, ja vam kažem da se nisam sreli. On je skroman, tamo smo sada. Čuo sam o njemu. Ja moram da vam kažem, u fudbalu protekcije i privilegije nema. Teren je čudo, ako ste sposobni da igrate fudbal, vi možete. Neka iz oka ispo.
Tako je, mali Kamenović koji je praktično se ispilio tek nema respekt u futbolskom smislu prema starijim igračima i pokušava da ih dribla. Oca mu to, ne poznajete garantovano. Nemam pojma ko je. Ja ne znam ko je. Ali je bitno ono što pokazuje na terenu. Što se tiče Filipa Đorđevića, ja sam ga na preporuku kapitena Filipa Tolića primio da trenira s nama, pošto Zvezdara ne trenira, da bi momak održavao formu. Što Miroljub poštuje maksimalno. A s druge strane, Filip je talentovan igrač koji očigledno nije stavio prioritet u svom životu fudbalu u prethodnom periodu. U fudbalu ima i ona druga prilika, i treća i četvrta, ali kako dolaze godine, ako nešto ne skrenete pažnju na terenu i ne odigrate, onda je već jako, jako teško. Za sad je tu. Nismo još ništa pričali šta i kako dalje. Meni se kao igrač sviđa, očigledno je da dosta zaostaje i za ove grupe, jer mi već dobrih 6 meseci treniramo jako i od početka sezone. Ovo je drugi nivo u odnosu na Zvezdaru i sigurno da mu prosto u nekim navikama, kad na delovima terena gde treba da igra brže, naviko je da igra sa više dodira i onda gubi loptu i pada. Međutim, kvalitetan igrač, Piroćanac, da ostavimo njegovog oca, on je svoje odigrao i velika legenda. Mali ima potencijal, Filip, i vidjet ćemo u narednom periodu kako će se ta priča razvijati. Ja, kod mene, stare zasluge ne vrede, svaki dan je prilika da se dokažete i ono što sam ja zamislio za današnju utakmicu i za nedelju ne mora znači ovih 5-6 dana može da se promeni. Svaki trening je prilika da se dokažu igrači za mene. Vaša filozofija fudbala, razmišljanje mi se sviđa i uživam da razgovaram sa vama. Hvala vam lepo, bilo je lepo ovo popodne. Molim. Čekam nedelju. Hvala.